izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Ase je iz Luke jedan od dvojice osumnjičenih za ubistvo devojčice u Banjskom polju. Poslednji put je saslušan 4. juna. Ali iz tužilaštva imaju dodatnih pitanja. Zato će on danas ponovo iznositi sve ono što je nadležnima važno da saznaju. A iz Zaječara se ovog jutra javlja Danica Canica. Više informacija. Danice, dobro jutro. Dobro jutro. Kolege, dobro jutro vama, dobro jutro našim gledaocima. Saslušanje osumnjičenog S.J. iz Luke trebalo bi da počne za 2 sata, tačnije u 10 časova. I kao što ste rekli, jedino što smo saznali iz tužiloštva jeste da oni imaju da mu postave neka dodatna pitanja u odnosu na ono što su pitali 4. juna, kada je prvi put saslušan. Početkom juna on je negirao izvršenje krivičnog dela, ali je novina koja je dospela u javnost ta da je tada rekao da je pod prinudom izneo u policiji nešto što sada negira. Međutim, to u tužiloštvu nisu potvrdili. Iz tužiloštva je samo stigla informacija da je formiran poseban predmet u vezi sa okolnostima koje je tada na saslušanju 4. juna ovde u tužiloštvu on izneo. Naravno, više ćemo znati kada se završi saslušanje. Teško je svakako reći koliko će trajati. Takođe, ne znamo sa sigurnošću da li će po završetku saslušanja advokat Živorad Bogdanović, osumnjičenog S.J., da nam se obrati nakon prvog saslušanja. On je rekao da se dogovorio sa klijentom da ništa ne iznosi u javnost, tako da nismo imali više detalja o samom saslušanju. Mi ćemo svakako biti ovde da pratimo i da čekamo, da čujemo hoće li biti nekih novih informacija. Ali ako se osvrnemo unazad na period koji je iza nas, negde od početka aprila kada su dvojica osumnjičenih uhapšenih, u ovom trenutku poznato je to da je DD iz Zlota, koji je drugo osumnjičeni, znači priznao zločin, da je njegov rođeni brat preminuo u policijskoj stanici u Boru tokom saslušanja, da je njihov otac bio u pritvoru 2 meseca, nakon čega je pušten na slobodu i nije postojao više zakonski osnov da bude zadržan u pritvoru. Naknadno imamo da se S.J. branio ćutanjem, da je onda negirao zločin i sada prosto čekamo da vidimo šta će se danas dogoditi i da li će javnost dobiti neke nove informacije. Svakako je sada tužilaštvo, očekujemo prosto njihove korake, očekujemo da vidimo šta će oni reći i naravno jedino što mi možemo da zaključimo da je sada sve u ispitivanju svedoka, sve je u dokazima. Tako da mogu za kraj da kažem da ostajemo ovde, da ćemo se uključiti znači ponovo pred kraj jutarnjeg programa, ali da ćemo o svemu što se danas događa u tužilaštvu izveštavati za naredne informativne televizije, informativni program naše televizije.